U suštini rekao sam da prihvatam ulogom favorita, što se nije pokazalo, jer smatram da je Radnički krenuo na sve ili ništa i stvarno je držao utakmicu u svojim rukama do, da kažemo, incidenta. Mi smo iskoristili to preimućstvo i stekli određen kapital, odnosno prednost koju samo smo utakmicu priveli kraju. Mislim da u suštini to sve sad pada u vodu, jer uspeli smo u svojim ambicijama, odnosno cilj je bio da odbranimo duplu krunu. Sve čestitke navijačima, igračima, stručnom štabu i svima koji vole Zvezdu i želim da iskoristim stvarno priliku od sveg srca da poželim sreću igračima i stručnom štabu Radničkog, kao i igračima i stručnom štabu Partizana na sledećem Final Sixu. Pa sigurno je pre svega taj šok ispadanja iz evro takmičenja smo uspeli da prebrodimo veoma brzo. Jeste da smo imali hendikep jakih utakmica, ali smo nekako uspeli da nadomestimo treninzima i sparing utakmicama, ali sigurno to nije viđeno, pogotovo u ove 3 utakmice, jer Radnički je pokazao stvarno jedan vrhunski kvalitet i u suštini prve 2 utakmice sigurno da nije Zvezda pobedila, nego da su oni izgubili, ali sigurno da su sve 3 utakmice bile zanimljivo za gledanje. To nije moj posao, iskreno da vam kažem, u suštini, ali mislim da je još rano da se priča za to, jer sad smo završili, uhvatili ste me malo na krivu nogu, malo sam ispražnjen i tako dalje, ali sigurno treba sačekamo 2-3 nedelje, pa da se vide uprava i svi ostali.